umarali na onim pultom, gdje se igraju one igrice. Ja sam ovako ulegu u onu seću i gledam u telefon, prilazi mi Tarik Švrakić i Nako Balavće, Slino Nakav. I kaže meni Švrakić ovim riječima, ugasi kaj live. Neka jesu u live-u. Ja kojim jesam, što? Kaže, ugasi kaj live. U kojim ja ne gasim live, nizakog. Izvadi pištolj, glok izvadi i repetira ga. Kaj ugasi live. Jo, ugasim live, vidim što se dešava po Srbiji, nažalost, šta se dešava, šta se radi, kontam, hajde ne gledaju ljudi, može biti pucnjava, može me kretena narkoman upucat, možda ga je neko poslao, možda mu je neko platio, vidim da je nadrogiran, on ne vidi sebe, on sebe ne vidi koliko je on nadrogiran i koliko je on uzeo te droge, tablete, sve. Znam da me gledaš, Vrakiću, pozdrav za tebe, pozdrav za tvog oca i sad idemo dalje. I on je meni rekao, izmišljeni neki dug, neki parec, on priča nepovezano, skroz priča nepovezano, narkomanska ona faca, sve. I govori meni, kaže, eto, trebaš mi dati pare da ja kupim, kaže, drogu, da uzmem drogu, daj mi sve para što imaš. Ja kažem, ja nemam para, ja pare ne dam nikom, nemam para, ja kažem, ne znam što ću ti, ja, što si meni prišao, ja fino kulturno vidim, on ima pištolj, narkoman će pucat i... Ja kajem njemu ovako, ajde upucaj me u nogu, ajde upucaj me u nogu. Jer zato što mi je stavio pištolj prema stomaku. Znači, ja ljudi, neću da poginem radi gluposti, da me jedan narkoman ubije i da taj narkoman dobije minimalnu kaznu za mene. Pošto sad svako ovo Balavće, na kome će se dokazati, dokazat će se na Mirzi Hatiću. Ne samo na meni, dokazat će se na ovim ljudima što vrede, a ja vredim puno, a vi to znate, vi dobro to znate. I, ja njim, kaj majme upucaj, kaj majme, pa kad sve žuš ovaj pucaj. Puja, kad sve žuš ovaj upucaj me sad odmah. I on naravno me nije upucao, uzeo je s telefone, moja dva telefona, dva iPhone-a, jedan je 14, najbolji nakav, to je meni Livon poslao, i nakav i 13, s nakim najjačim onim nakim memorijama. I pobjegu. I to je to. Znači, mogao sam ja na onaj pištolj krenut na njega, ali ja nisam htio krenut na njega zato što je tu puno bilo djece, puno mladi ljudi. Ja da sam krenuo, da sam uzeo taj pištolj, možda bi ja bio pogođen, možda bi on, možda bi neko nevino dijete. Ja neću više na ovom TikToku da, kako se zove, onaj širim svađe, mržnje. Ja sam doveo ove sve sarajlije, ove propaltete na TikTok i ja sam donio najviše svađa na ovom TikToku zato što sam pomogao svim ovim sarajevskim propalim mangupima, dao sam im TikTok. Jer su svi bili dileri propali, mangupi propali i sve ovo kurvi što vidite u Sarajevu, ja sam doveo na TikTok što izbacuju se surne i ove drolje. Znači to sam ja doveo na TikTok i ja sam pokvario TikTok. E sad ja hoću da se promijenim, da budem fini Mirza, neću...